Wind Gaming presents. I s vama je Wind Oca, gdje igramo Minecraft 1.7.9. Novi svijet. Stavili smo na miroljubivo jer mrzim kada mi dođe creeper ili nešto pa mi raznese sve ili me ubije na početku pa nema niš gore. Znači, pravit ćemo prvo normalno kuća, sve to za početak što nam treba, kasnije ćemo. Što pa gledao sam na YouTube, ima dobri stvari, velike farme i sve to. Do sad je bilo većinom Batchfield, sad ćemo većinom Minecraft. Šta me gledaš, ružansko, ali ti isto. Znači, za početak, ovo je, tu smo se spanali. I šta prvo radimo? Ma koje drvo srušimo. Tu je voda. Ili nešto. Tu nećemo ići. Prvo moramo normalno koje drvo srušiti da imamo za početak. Treba će nam i ruža. Rose bush. Ono, od njega se pravi boja crvena, šta znam, za vunu i to. Traći nam nešto ako budemo pravili crveno ili kako god već to bude išlo. U kojem smjeru vidit ćemo. A srušit ćemo još koje drvo. A vide, ne znam po koliko ću radit, koliko dugo da traju. 15 minuta, pola sata, možda i vi duže, kako koji vidit ćemo di se šta bude radilo. Dobro, sad imamo drva. Tu trebali tu barem negdje blizu spavna počet praviti to sve, jer zna se kako to bude ako umremo, da znamo di smo. Tu nije, ne sviđa mi se, nije baš najravni. Tu, mogle bi tu, možda bi mogli. Tu imamo zakopat. Kad bi nekako negdje, tu blizu. Da. Tu znači blizu, ali ravnije da je. Malo da nam je ravnije. Šta je ovo? Da, to je. To je voda. Kako je ovdje stvarno lijepo. Tu ćemo. Preko. To je voda. Da. Tu imam neku teksturu. Napisat ću u opisu videa koja je tekstura. I vidite kako je ovdje lijepo. Ne moš vjerat. Stvarno je super. Jako mi se sviđa. Dobro, ovo drvo srušimo pa ćemo napraviti stol za kraftanje i onda idemo sikire i tako šta. U stvari, jo vidi ti ono tamo, pa neće morat ni kopat glavno. Dobro. Znači, idemo ovako. Da, u ovom 1.7.9 ili ne znam sam, inače se igrao 1.5.2. U ovom 1.7.9 ima dosta vrsti drva. Što meni, šta ja znam, neka slijepa, neka nisu. Vidit ćemo sve. Da. Tu imamo vode da budemo imali željeza. Napravit ćemo onda za početak farmu. Malu farmu jednog gica i krave. Malu farmu žitona, ne, šta li već. Napravimo škrinju.
To jest dvije, spojimo u jednu veliku, tako. Škrinju ćemo se pa stavimo odmah pokraj ovako. To. Tako, super, dajmo odmah stavimo ovo tu i ovo tu. Prvo ćemo ićemo tamo kopat da napravimo ovako. Napravit ćemo si zakopat, tako, to će biti dovoljno za početak, samo moramo zapamtiti di smo, inače ćemo se izgubiti. Da. Vidi ti, lagovi, lagovi, nemam ja sad ne znam kakvi komp, a i tekstura je ono dosta velika. Tako da nemojte zamjeriti, ugljena, to nam treba. Tako da imamo za baklje i za peć i za sve to. Tako, bravo wind. Početak je najgori. Tako. Dosta dugo, nemaš. Narod, dok ne potrošimo ovu, iskopat ćemo dosta. Jako mi se sviđa ova tekstura, stvarno je super. Samo je to. To sam malo prije skinuo, nisam baš ni probao s njom igrat, ali nek šteka, baš me briga, bitno da mi je lijepo sve. U komentarima, ako budete gledali, slobodno komentirajte, napišite, predložite nešto da napravim kasnije ili kada čitam komentare, sve. Tako da, pokažite prijateljima, podijelite, lajkajte šta li već se može na tom YouTube-u. Kada ima publike, može se i puno igrat, pokazivat. Tako, još malo pa smo gotovi s ovime. A baš su lijepe kraljice, baš su lijepe. Sata jedan. Znači moramo se orijentirati po nečemu. Ja sam zapamtio ovo drvo. Ovo tu. To. Baš to. Napravit ćemo jednom. Nekako. Ne znam šta. Da znamo di nam je šta. Sam ja prošao ovaj. Ni ne gledam. Budala. Tu. Di smo onda? A tamo. Kud sam ja išao? Baš sam idiot. Tako. Da vidimo ovako. Tako. Napravit ćemo si jedan taj. Napravit ćemo si mač. To više je zlako nož. Šta trebamo? Sikiru da... Sikiru. Sikir i trebat ćemo kak se zove
ne znam nija kak se zove, da ga jebeš. Kako se zove? Jebem ti. A, ovaj. Ovo. Hou. Ima na hrvatski jezik, ali onda nije znam ništa di mi je šta, ni kak se šta zove. Bez veze. Napravit ćemo si dve peći. Uvijek treba dve peći. Uvijek. Dve peći, to je za sada dobro. Pada mrak. Dobro, gasili smo. Nema ovci. Nema ovaca uopće. To mi se ne sviđa. Sad je možda vama i mrak. Nisam vidio nigdje ovcu. Stavit ću, napravit ćemo si ovaj... Od ovoga ćemo si napravit... Ovako. A dobio sam poruku od Datales, njeg pratim na YouTube-u. I na Facebooku. Poslao sam mu poruku, on je sa Minecraft, on, kod njega gledam te farme i te gluposti. Oj jebeti. Uglavnom poslao sam poruku, predložio nešto i tak to da napravi, da mi pokaže. I relativno brzo je odgovorio. Dobro. Evo naći. Može. Super, super, to će moći posijat. Gica. Krav možemo. Ima i kokica, kokica ima. Jebem ti. Vamo doći, vamo doći. Ošli krepa danas. Pa zašto ja tučem s tim drevenim vragom, glavno zašto neće umrt. Jel to bio toliki problem, pogledaš čim tuđeš glupu kravu. Stani! Jebem ti, odi vamo, odi vamo. Tako. Tu sam vidio kokice i jaja. Kokice. Kokice, kokice. To ću morat napraviti malu ogradu ili nešto. Pa neke kokoške. Ovaj. Dobro, imam jaja, imam jaja. Gdje je sad jaje, to li pokupio? E! Ne, to je svinja. Trebam ovcu za... Trebam ovcu za... Za vunu da si kret napravim. To mi treba. Je li ono ovca? Ne, to je ono moje. Još jedna gica. U ovom Minecraftu ne sviđa mi se ova velika trava. Ima i kao mala neka, ali stvarno mi se ne sviđa. Dobro. Uglavnom, nigdje ne vidim da ima... Dve koke ćemo staviti, to će nam trebati. Da možemo dalje. Možemo skupiti više koki. I onda imamo farmu, stavit ćemo, napravit ćemo i farmu, farmu svega, svega. Tu stojimo ovdje, super, super, sad na ovdje ću ovcu nabaviti, oj bože, bože. Ubijam krave radi kože, da si napravim neki ovaj... neke štitove, neki oklop. Da... Kad budem uključio zombije ili ako padam negdje ili nešto, da odmah ne poginem u te gluposti. Nije, ne čini se možda puno, ali pomogne, pomogne. Tako. Tako. Samo ubijat ćemo ih, treba nam i mese i svega. Tako. Vidio sam, kad sam ovaj... Odamo u kreativno, tamo ovaj ima, ono, možeš se birat sve ove, sve što se može napraviti u Minecraftu, ono sve, ne. I vidio sam da ima bala sjena. Samo nemam pojma kak se pravi. Ne znam ni za šta služi zapravo. Inače, krave jedu sjeno, šta znam, ali tu se krave hrane sa ovom,
sa žitom i time. Ovdje ćemo staviti ovako. Tako. Zar ne gori? Zašto? Jebem ti, ja sam mislio da gori. E, jebi ga, baj to! To morat ćemo... Sad ćemo, šta ćemo staviti peći? Pa i ovo, i ono moramo staviti peći, dobro. A tu nemamo ugljena, nemamo ugljena. Dobro, ugljen se lako napravi. Tu ćemo spremiti jaja. I ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. Ovo, ovo, pickaxe. To će nam trebati, ovo će nam trebati. Ovo se možemo spremiti. Dobro ćemo svi napraviti ovako. Nemamo baš puno kože, ali imamo nešto. Sad ne znam. Tri. E, to, to sam htio. To nam je dosta. Za sada barem nešto. Tako, još ćemo mi kasnije. Morat ćemo ovcu naći. Morat ćemo ovcu naći. Ne znam ni koliko dugo snimam. Danas možemo i posjeći malo drva tu. Ljudi, ovo nekako malo. Getting wood, kaže. Sam osvojio. Bravo, Wind, bravo. Tako da sam, ne znam šta napravio. Vidio ovo visoko. Tako, tad napravit ćemo onog kao ugljena od drveta. Kad bi vidio šta kad je mrak toliki. A još i ovo. Tako, sad samo za početak ugljena to da imamo da ispećemo tu hranu. Nemamo šta za jest. I čim napravimo ovaj sklonište. Opa, ovdje još gori pa ispeko je sve. Joj, pa ispeko je sve. Ne to, ne to ovo. Čim... napravimo kućicu neku, onda ćemo paliti zombije i sve. Da nam bude lakše. Ne, pa, ne da bude lakše, nego će ovaj onda... moćemo... kako se zove? Pa oskupljat sve, sve će nam to, sve, sve svakake farme ćemo praviti, evo sad će sunce izaći napokon. I sad, stvari ovo ćemo staviti sa strane. Tako. Prvo moramo ići... nać... kako se zove? Ovcu, da. F3, da zapamtimo di smo. Ovako. To ćemo zapisati, imam kemijsku ili nešto, ili ću samo na mobitel, ili pa evo nešto, nekakva kemijska je. Moramo zapisati ovo, da znamo di smo. Tako, da vidimo. Šta moramo uopće ja tu zapisati, x, y i z. Feet position, eyes position, what the fuck. Ajde, zapisat ćemo x minus 303 zarez 71 740. Dobro. Y je 71 000. Dobro. I Z je 1, 3, 8,
2 0 5 9 6. Dobro. Idemo naći ovcu. Idemo naći ovcu. Gdje bi mogla biti ovca? Tamo ili... Znam da se znaju penje po brdima. Idemo tamo vidite onda. Jabuka. Mada imamo ovaj za jest, ali... Gdje sam krenio? Tu. Moramo naći ovcu, ovcu, ovčicu, eno još krava, to ćemo to poklati odmah. Ili ne, stavit ćemo nešto, stavit ćemo kasnije za farmu kad budemo morali praviti. Ne znamo ćemo tu farmu praviti ili negdje dalje. A, vidit ćemo, vidit ćemo. Ajde, penji se, pa jebem ti. I kad dojdemo višlje, onda ćemo vidjeti dalje di šta ima. Možda vidimo neku ovcu u daljini. Ovdje očito nema. Da ne još krava. Baš me briga za kada. Barem 3 ovce da ubijem i to je to. Evo još vode nekakve. Čudna je voda, čudna izgleda. 3 ovce za krevet da imam i kasnije, onda ćemo lako naći ovcu. Tako. Tamo dole ne želimo pasti. Niti ne vidimo ovcu, niti da išta skakuće. Pam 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 pam. Ovce, ovce. Isuse, pa vidi ti koliko krava ima, nema jedne ovce. Nemoj... Ne znam... Bau, bau. Na kraju nećemo imati s čim ni ubiti ovcu. Tako. Tu ima puno špilja koliko vidim, vidi ovo ti čovječ. Ali nema ni jedne ovce, pa daj nemoj me, Vidi ti koliko krava ima. Evo ima i pilića. Evo ubit ćemo još koju kravu radi kože. Samo... Ovo je još jedan, gdje pobjegao? Mamo dođi, mamo dođi. Lag. Ja se jako ispričam zbog toga. Stvarno mi je žao. Jaja pokupimo, ubijemo koju kokicu. Di ćemo ovcu naći, di ćemo ovcu naći. Što to ne volim tražiti na početku neku ovcu da si napraviš jedan krevet. Lako mogu otići u kreativnosti i i uzeti si krevet, ali nije to to onda, pa vidite koliko tu tog možeš kopat. To jest ne moraš planine, a to... Ja gledam, nema ovce niti. Samo krav, pa šta je ovo svijet krava? Agice. Tu ću morat... Kad budem htio praviti ovu od... farmu svinja, morat ću... Morat ću naći onu š... Je li to ovca tamo? Ne, to je konj. Kako se konja uzme? Da ne moram hodat toliko. Kako se konja jaši? Jedno je ovce, ovce to! A kako se konj jaši? Šta je ovo, pamuk?
šta? What the fuck? Shit. Ble, be, be, be. Ovdje isto lijepo, da. Ima svega, dobro imamo tri. Kako se konju jaši? Kako se konju jaši? Moram sedlo, da to znam, ali... Pokaćo mi te oče traći nama više kreveta, barem jedan za ponest i tako to, a ko zna di ćemo još ovaca naći, nigdje. Koliko sad imam? 37. Ove ćemo ovce ostaviti. To imamo sad. Odakle smo došli iz vraga, F3. X je 303. X je 303, ne, nazad. Tamo. Y je 71. Znači tamo samo pravo. Ups. Gdje? To ćemo isto kasnije ubijat. Mislim da se može čak farmaju od njih napraviti za boju, isto ovaj tinte kao to, ali to sam nešto vidio na brzinu, nisam gledao cijeli video. Tamo, trči, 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 trči. A, ne. Sto trista osam. Evo ga, pa nismo baš toliko daleko bili kao što sam mislio. Dobro. Je, imamo tri ova, super, super. Najde napravimo krevet. Trebamo tri. Tri vune. Je, imamo krevet. Ovo ćemo sve spremit. Tu. To. Od kože ćemo još napraviti to. A krevet možemo postaviti vamo. Lijepo ovako. Super. Sada si napravimo ovaj. Ovo možemo gasiti. Ovako. Leather cap i noge. I tako. E, to je već bolje. Koža će nam isto možda trebati. I možemo charcoal. Stavimo peći ili spremit ćemo ga. Idemo. Idemo. Kopati, kopati. Idemo po još malo kamena. Pa ćemo ovaj... Napravimo kućicu neku i to je... Dosta za početak, za prvi... Ovdje ne želim upast. Lag! Kad imam popaljeno sve i svašta uz Minecraft. Tu isto ovo nešto, neka špilja ili nešto, kako mi se čini. Aj, krenut ćemo odavde.
Pada mrak, pada mrak, pada mrak. Dobro, napravit ćemo kućicu nekakvu. I to će biti dosta za prvi video. Tu ima ovaj... Ima stvarno puno kamena. I pada mrak, pada mrak. Idemo, sad možemo prespavat, lijepo. Možemo prespavat. Da, da. Da. Trči. Ajde. To, trči, trči. Kret mi je jako lijepo. I... Koliko imamo kamena tu? Tu ima 27, znači 24. Ne znam koliko će nam trebati. Nećemo se ne znam koliko kuća, ali toliko je to da možemo... Pa ćemo palit zombije. To je sve što ću varat u ovoj igrici. Ne, ništa više, samo to. Znači samo na početku da me zombiji ne muče. Dok napravim tu kućicu i to je to. Kasnije palimo lijepo sve. Kasnije, kad budemo imali puno toga, svašta kad budemo imali, onda ćemo napravit ćemo ogromnu kuću, ogromno skladište, ogromno sortiranje, ogromne farme. Jo. Uvijek sam imao želju, znači kad počneš Minecraft ono igrat, da cijeli svijet preuredim, znači da sve bude onak, da nema... Pa mislim da ostane kao divljina i to, kao, ali nastavi bi ko parkove neke, ali ono sve da pravim ko gradove nekakve velike, dobro ne sad baš gradove, ali tako farme i kuće i sela i svašta nešto da pravimo. Minecraft nije original, nam 150-200 kuna da dam. Zato kad mogu igrati ovako, jednak ne igram multiplayer, odeš na server pa se moraš prijaviti, moraš se registrirati tamo nešto bez veze. Gluposti. I nešto što bi bilo dobro ono igrati s prijateljima i tak to. E sad imamo već dosta. Maknemo travu. Glupu. Imamo zemlje što nema. Lupa trava. Neće baš jako velika kuća biti, ali ono... Mrzim tu travu glupu. Tako. Sad... Sve može tu zid biti, da, pa ćemo ići ovako, tu nekako. Znači, idemo zid ovdje. What the fuck? Potičemo kasnije, postignemo bitno da nam zombi ne mogu ući. Tako, kret je tu, pa idemo. Možemo do ovdje. Isto ovako. Će to biti dosta. Da, možemo nazivati. Ma, bit će. Da,
Hoće biti dosta kamena, se nadam. Tako, i idemo do ovdje. Maš! Neće biti dosta kamena. Gdje ćemo vrata staviti? Napravit ćemo kao stepenicu tu i vrata prema tamo. Dobro, vrata ćemo sve tu ćošak. Stvari, mislim ne u stvari, nećemo ići, inače idem onako da imam tri visoka, znači prazno, kuću. Znači, išao bi sad još dva gore, dva reda. Ali tu nećemo ići, ićemo to koliko je čončika visok, znači čončika visok dva. Znači dva, sad jedan treći red, odmah krov. Inači idem još jedan red, pa onda četvrti red, krov ili peti red, čako da mi to je krov. To nema potrebe sada, tu za početak. To ono kad radimo u kreativnom, onda je to tako. Mada će nam... Stvari dole ćemo ovu jednu staviti i to je riješen problem, šta se ja... Mučim, di sam? Tu, da, tako. Možda ćemo lag, ne znam zašto mi FPS 60, sa 70, 60 kako kad padne mi na nulu, ne znam koji vrag šta bude. Morat ću vidjeti ove programe u pozadini što rade, pogasi to sve. Sad nemamo. Aj je pemti, aj napravit ćemo na brzinu. Ne, to još vremo. Tako. Tako. Eto. Sad ovdje, to ide krov, a ovdje ćemo ovako. E da, što, ja gledam što nisam napravio, nisam lopate napravio, lopate će mi trebati. Isto, makar zvuči glupo, ali hoće. I sad će ići krov, znači ovako. Znam da nije visoko, ali za početak. Ićete kasnije, kad se to bude skupilo svega. Čovječe, pa... Ovaj, ima da napravimo vilu cijelu. A ne ovako nešto. Kamena više. Idemo još malo kamena skopati i s tim ćemo završiti prvi video. Biće ih puno, puno, puno. Puno, puno, puno. Da, da, da. Još kad budem sa dijamantom počeo raditi, znači dijamantna sjekira i mači sve. Pa ići puno brže, ne ovako, sa kamenim moram kopati take cake, fore nekakve. I nešto će ja, poduzet već do idući puta, to jest do idućeg videa. Ovaj, da riješim taj lag, nešto, ne znam, nešto ćemo riješit. Vidio sam čak imaju naprave, znači, ko nekakve farm, ne o farme što ja pričam. Ko stroji što sam kopa, znači stvara, a to je mislim u kreativnom bilo, stvara ove creepere i one kostore. One se oni gađaju međusobno kao takve gluposti. I onda on padne dole, pa on eksplodira, taj creeper, pa ti kopa kao, jop, maz, ne, jebem ti. Moramo izaći sad, tu ćemo napraviti stepenice, tu ćemo odmah napraviti stepenice.
upadnem opet. Da mogu izaći. Lag! Eto, sad sam imao 60-65, sad palo mi na 3, na nu, ne na 30, nego na nulu. Znači, nešto ozbiljno neštima. Prvo sam i ono live streamat, ali ne ide. Nije išlo. Jer ovaj... Kako se zove? Nemam baš tak dobar kompjuter. Kompjuter, šta znam kaki imam. Za sad, za ove potrebe, za sad su mi je dobar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 puta 1, 2, 3, 4, 5, 6, E, taman bi mi jedan falio. Ako sam dobro uopće izbrojao, mislim da jesam. Da ima 10 puta 6, znači... Idući put kad budemo kopali, onda ćemo pod završiti. To ćemo u idućem videu. Sad ćemo samo još vrata napraviti. Vrata trem. Koliko je, ne znam ni koliko ima uprema gore, 3. Znači, trem 6 komada, ovako. Ma poslije ćemo staviti i željezna, ali vidit ćemo još ovaj... Maš, šta zbaci to? Zato što ovo, ova uspije razvalit. Oni, tako. I stavit ćemo na easy. I idemo spavati. I čujemo se ujutro.